Jedno veče, da, pustite taj grad, da vidimo. Nismo ni trebali. Zašto? Dobar je onaj Suvlaki bio ispred. Meni je, Žurka bila u tom. Možemo ton malo da čemo? Ne, pa ne ovako je ko. Pa to biva. Daj malo ton. Ton, ton. Daj malo bejt. Ponovo, već je prošla, pa se često malo... Pa se treba može. Zaboravila tekst. Malo sam čuda, malo sam muda. Malo. Što se čuda? Možeš vaš čini. Ne, ide tako! Češko se bolim. Evo, gde sam ja bijela. Evo, gde sam ja bijela. Ko peva? Šta ja pijem? Pivo. Ne, bre. Ne, neće ti biti. Kafu. Nama je bilo super u autobusu. Jebote, kako lipo, strašno, brad. Kako si sladak, Pajo. Evo je Teja, pozdrav za Teju. I naravno Snoop Dogg. Snoop i Ljupi, Snoop i Ljupka. U Grčkoj. Snoopka, Ljup Snoopka, Dogg. Da. Snoopka. Idi, evo je. Gledam, vidi u jadnicu. I gasnost koja je sve vreme zabavila, pa nisam. Koliko je nama bilo dobro. Meni i Sari bilo super u autobus. Mi smo jeli. Da. Ne, on je najbolje se probio. Candy Crush. Nisam mogu kad još to bi izopola posnimali, brate, morao sam. E, sad ćemo da opalimo... Ja je dva i po minuta toku cijele noći, ona me pušta i dva puta. Muzičku pantomimu treba da opalimo, da odradimo rulet, poklon, dobro, imamo ona making. Kako sam se razbio tu majka, ti jebe. Ti ako moraš paliti.